благословен Бога нас, всегда и не присно, и во веки веков. Gostilja se i osvećuje se studenac ovaj i vode u njemu, blagodaću Svetoga Duha izlivanje vode ove osvećene u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Braće i sestre, neka bude nazdravlje i spasenje, osvećenje ove česme i vode u njemu. Voda nam je najpotrebnija, kao i vazduh. Zato u Svetom pismu, u psalmima, kaže se kao što žedna košuta traži izvore potoka, tako kaže duša moja traži tebe Bože. Izvori su Bogom blagosloveni. Izvori su dar Božji. Izvore nam Bog daje da očuvamo sebe, da očuvamo sebe u zdravlju, da očuvamo svoje telo u zdravlju. I ova česma koju je podigao gospodin Dragoslav zaista bit će na dar crkvi svojoj, ona će biti na dar narodu, svakome onome koji vuda bude prolazio i poželeo da popije čašu vode. A Hristos je u Evanđelju rekao, ako neko napoji čašom studene vode, neće mu plata propasti. Tako da i trud koji uložio naš gospodin Dragoslav, njegova ljubav, neće pred Bogom propasti, a tim pre što oni koji budu zahvatali da piju, da se osveže, setit će se i u molitvi, i Dragoslava i svih onih koji su pomogli da ova česma bude izgrađena i da danas prizovemo na nju blagoslov Boži i da blagoda Duha Svetoga osveti ovu vodu. Neka ste srećni i Bogom blagosloveni. Na zdravlje i spasenje, tako je rekao vladika šumadijski gospodin Jovan prilikom osvećenja izvora koji je čuveni legendarni motociklista Dragoslav Kule Perišić na svom imanju ovde u Darosavi zaveštao i poklonio o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Pa evo Kule, svečano je danas, koji su sve povodi? Pa povodi, iz početka mogu da kažem da je to bila i malo i slučajnost, jer ja sam jedan bazen za sebe, za svoju porodicu, kućni bazen izgradio i mislio sam da ga punim sa ovom vodom i da uradim jednu bušotu. Tu bušotu ga radila geosonda i bušili na 91. metru zalomili burgiju u kamenu, pošto su 80 metara je bilo kroz zemlju i 11 metara kroz kamen. Jedno su pitali, pošto sam ja tražio da to bude 2 litra u sekundi, da bih mogao lakše i brže da punim bazen, oni su rekli ovo je sada 0,2 deci u sekundi, možemo da ti spustimo cenu 50%, da ostane ovako ili da radimo drugu bušotu, jer nisu mogli. Ja probam vodu, ono kisela voda. Ja rekao, ostavite vi ovako. I ta voda je onako curkala ovde u livadu. Ja rekao, ajde napravim i kupim ovu česmu u Nemačkoj i postavim je. I posle godinu dana kažem, rekao, ajde napravim nešto i da ozidem to. I kad sam, još nisam počeo da zidem, ja tu se sastanem sa vladikom pre par meseci i kažem, vaše prosveštenstvo, ja sam odlučio i bilo bi lepo, evo, voleo bih da poklonim deo imanja i jednu ovako izvorsku česmu,
Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Mi smo se dogovorili u nekoliko reči i kasnije sve ovo što se dešava danas, pozvao sam moje prijatelje ovde da dođu, da budu prisutni, da vladika osvešta vodu kao što je i osveštao česmu i izvor. Ona je od danas, mogu da kažem, sveta voda i voleo bih da što više ljudi dođe ovde, jer je voda pre svega i lekovita, nosio sam je na analizu, kao što je lekovita svuda sa ovih prostora, jer mi ležimo na tim vodama i poznati smo i u Srbiji, a Boga mi i u Evropi. I evo, to je to. Znači, ja sam rekao neke osnovne stvari. Onako, lepo mi je i puno mi je srce. Tu je i predsednik Republike Srbije, moj dragi prijatelj Vojislav Koštunica, znači to mogu da kažem, puno mi je srce zbog njega, naravno i zbog ovih Francuza iz grada Tonon-Lebano, oni su došli u zvaničnu prijateljsku posetu gradu Arancu i napravili smo za ova dva dana dosta toga. Ja sam ih upoznao, oni su do pre dva dana, tri, samo mene poznavali, u stvari ja sam od ta tri Francuza samo jednog znao, direktora kabineta Emanuela Heinza. Napravili smo niz korisnih sastanaka za naš grad, vezno pre svega za kulturu i za sport. Ta saradnja će se intenzivirati, u to sam ubeđen i siguran sam da će doći sutra i potencijalni investitori. Evo već u sredu, oni su jako zainteresovani, ne oni kao opšte, nego njihovi prijatelji, investitori, da otkupe mineralnu vodu Dar, vodu Darosavi. Znači, neposredno pred poletanje aviona u sredu, obići ćemo tu kiselu vodu, izvore i tako dalje, sve Dragan, moj prijatelj koji poseduje to i koja je funkcionisala nekoliko godina, pa ne bi me začudilo da u nekoj bliskoj budućnosti vidimo i Francuze u Darosavi koji su investitori. Eto, to bih voleo. Kao što smo sinoć i juče dogovorili, Ratko Nikolić i Nikola Zlatković sa rukometne i futbolske ekipa iće na pripremu u Tonon-Lebano, pa to su stvarno dobili smo izvanredne ponude tamo. Onda naše folklorno društvo Šamot će ići za katolički Božić tamo 4 dana u Francuskoj. Eto, to je nešto konkretno što je dogovoreno. Znači, ja sam čovjek od dela, ne bih pričao šta ćemo dogovoriti, ali ovo je, rekao sam, ono što smo do sada govorili. Imali smo odličan prijem u opštini, ovoga puta neka sam znao da kritikujem, jer ja sam čovjek koji nema dlake na jeziku i otvoren, neka sam znao da kritikujem ovu vlast, sada moram da pohvalim ovo opštinsko rukovodstvo, bili su vrlo korektni, operativni i nastavit ćemo sigurno saradnju u interesu grada Aranjuca. Evo, upravo sada će vladika Jovan Šumadijski da osvešta taj memorialni točak koji je posvećen preminulim moto asovima koji su vezni za porodicu Perišić. Ajde, na kraju ću ostaviti moga oca, to su pre svega iz porodice Popović, Bata, Pop i Draksi pokojni, Cirković iz Kruševca, Živković Miroslav iz Aranđelovca i Rade Đurić iz Sopota. I naravno moj otac koji je i prvi preminuo od njih 83. godine, ja sam uradio jedan memorni točak, zahvaljujem se donatorima za kamen Ljubi Timotijeviću i moci iz Aranđelovca. Oni su to uradili, donirali neko granit, neko mermer, da ne bih sada pričao, ja se njima zahvaljujem i svima ostalima zahvaljujem se koji su na bilo koji način doprineli oko ove česme, kao što je Dragan Konus poklonio taj krst ili tako, možda sam nekoga zaboravio, znate kako uvek se neko zaboravi, ali hvala vam lepo svima i koji ste nešto doprineli, ali i svima ostalima koji ste ovde prisutni danas. Eto, to je to. Hvala i Televiziji Sunce, hvala Televiziji Šumadija, naravno i svima ostalima, tu je i produkcija koja snima dokumentarni film o meni. Da ne hvalim sam sebe, ali to je činjenica, već je urađeno 50% tog snimanja, danas su neki inserti, nastavlja se snimanje i tako, hvala ovoj produkciji, hvala Mili, naravno, najviše režiseru, bivšem direktoru Coca-Cola, Milanu Todoroviću, koji je moj prijatelj, koji je i bio inicijator snimanja i realizacije ovog dokumentarnog filma Srpski samuraj na dva točka, jer je to on predložio taj naslov, ja sam ga prihvatio i to je to, uvek se nešto zaboravi, neka svi mi oprosti i ne zamere bilo koga ako nisam pomenuo ovom priliku.